Odlično, da. I ja to jedva čekam vidjeti, a ne samo publika, da. Baš želim taj meč, da vidim kakvi sam borac i šta ću sve dati od sebe u tom meču. A sam mislim da ću dati, ne znam, nije batina. Jednostavno sam samo u treningu fokusiran. Da. Zadovoljan sam da svi su tu većinom teškaši i to mi odgovara jer znam da je Ilić dosta lakši od njih i nadam se da će mi to biti lakše u meču onda. Bolje mi raditi s teškašima pa poslije doći na lakši protivnik. Pa da, prehranu sam malo smanjim sol, izbacim i onda tekućinom sa vodom skidam najviše kila. Pije se 10 litara vode, nadam, pa se smanjuje i tako uspije se skinuti. Poslije idu saune i prođe se vagada. Luka Jelčić. Luka, da, Jelčić. I iz Vinkovaca, Lado Nefranović i Ilijas jednom. Dobro, ovdje odlično je, da. Ovdje mi se više sviđa da tamo je jedan trening dnevno, a i sad nema koga jer su praznici. Sve ovdje je odlična ekipa, da. I 2 treninga dnevno, sviđa mi se. Navikao sam se već. Pa vozio sam se u autu i nisam bio trenirao mjesec dana, ništa s jednim prijateljem i kaže jedan, evo nude mi Ilića. Ja rekao, šta ću? Pa rekao, nisam trenirao. Pa kaže on prihvati, pa rekao, hoću, da. Tako da sam prihvatio. Rekao, ima vremena do borbe, rekao, super. Rekao, prihvaćam, da to je to. A da ovi će, ako bude tijelo, nešto da platit ćemo pivo i dobro. To ja sam brže dao pokretanje. I nešto se to nogu tu najviše baca. Vidjet ćemo da ta brzina njegova, vidimo od udaraca, izbjegava, bježi od tih udaraca, brže jako na nogama je. Pa evo spariram sada sa Ivanom Bertićem, radi kontra guard, isto ponaša ga, skoro pa isto da i s njim je najbolje rad, da, pa mi je dobro. Pa ne znam, to ćemo vidjeti poslije meča, da. Ali nadam se da ću nastaviti trenirati, da dalje se bori. Pa ne znam, to će biti bombe. Ja mislim da će to jedan udarac presuditi. Obojica su teški, dobri udarači, sad vidit ćemo. Ja mislim da do kraja druge runde će to biti završeno. Da. Vidite, probudim, prvo idem jest. To mi je najbitnije. Pa ništa, da, malo razgibavanje, jedemo i to je to, ništa opušteno. Prije u početku mi je bilo stresno, ali sada mi je sasvim normalan dan, samo čekam navečer da se potučem, to mi je ko sparing i dobro. Prije sam imao opterećenje, nisam mogao jesti, nervoza, 100 puta na WC, a sad ništa, sad sam potpuno opušten. FNC 24, samo na platformi Voja.